Priči ću da svima malo da mučim kamerama. Zašto bi se za Boga devojčica radovala kada je predstavila tri ista slova? Sada morate po celoj glavi da prođete sve što znate. Da nađete možda u nekom istovitom mjestu vaše neuronske mreže zašto bi se jedna devojčica radovala kada je predstavila tri ista slova. Bolje me gdje je slova u mesija. Ono zbog čega nisam svećan. Nakon je rekao koliko zemalja radi. U mnogo zemalja. Ono zbog čega nisam svećan sam primijetio da recimo djece od nas mnogo lakše kažu svoju ideju nego naše djece. Dakle, mi smo skloni, to sam negdje pročitao, da se polonim naučiti da što pre prodaju, da što pre progovore, a onda čuti i sebe sljedeći godin. Imamo, imam još nekada se javi, ali pazite, svi u sali, svi imaju vrlo blizu u svojoj neuronskoj mreži obe informacije potrebne da uzmete ovu lopticu u pravom vlasništvu. Zašto nam je teško da povežemo? To ćemo na našoj deci ovdje teško. Da vidimo, javio se samo jedan gospodin. Zato što je bilo potrebno dosta vremena da pretrta 300 slova. A, odlično. Odlično razmišljanje i odlična ideja. Ali, ja možda ja pričam po vremena, pretrla tri ista slova. A kolega, pazite kako razmišlja. On je mislio da treba da otpevam. Bilo mnogo vremena potrebno da pretrta 300 slova. Pa se radilo. Odlična ideja, ako niko ne reši, vi dobijete zlo. Biću svoju. Rešenje je mnogo lakše. Odija. Ne, neće da moli moje mustaše se ne javljaju zbog. Svi znate, ajmo, svaki ideja je dobra. Deca mi već rešila, ovo deca, drugi dan da ostane škola, reši da mi 50 sekund. Ajmo, imamo. Imamo ideju. Ko se javljaju? Kako zovete? Veliko je nešto primijetio. Pretrtala tri ista slova i radovala se, jes. Pa naravno, izdala je isto, pretrtala tri i ovaj ljudi, sa glavom za veliko rešeno slova. Ovaj prič ima i po knjigama, bitno je da se nekada je rešenja, postoji puno. Evo je, evo recimo još jedna brza i laka. Daću još jednu lopticu. Postoji neko dobro lopticu, neko je dobro čuva. Ih mi je dao jedan stari, postoji čovjek, ima još samo 300.000 ljudi u Mađarskoj. Ajmo kad smo već to pezali na opose devojčice. Ona žive na kojoj ulici u oblika osmice, jako je kudna ulica. I došla je da se očeša kod prizora. Ušla je kod njega znanje da se mali igrač. I kaže, joj, taj prizor, znaš šta je? Marta, zove se Marta. Ima zelenu kosu. Kaže, prezi ga šišao, tri druge devojke u tebi. Prezi ga šišao, tri druge devojke u tebi. Zašto sad? Evo, na to se kuda se pokušao. Ajmo, svaki ga je dobro. Zašto bi teo šišao svi drugi nego nju? Opet svi znate, opet. Obratite se kažem na predstavnu priču. Svi smo imali x-os. Zašto? Svi smo se radovali kad predstavno ta zio, ili svi, h, ili x, tako ko zove. Zašto ne možemo da povežemo? Hajde vidimo. Odlična ideja. Tri su došle pre nje, ali ne, bili su sami u toga. Zašto bi sad mogu taj čovjek preotišao svi tu kada ovaj snima? Izvorite. Odlična ideja i ovo je put do rešenja. Ovako razmišljaj. Dakle, možda, ali nije to ovako sasvim je ok ide ovaj čovjek. Izvorite. A, odlična ideja. Ne bi ćemo tako da se snije. Čao se. Ne, odlično, odlično, ne, tri drugi ne dođete. Ajmo dalje. Svaka ideja je dobra. Izvolite. Onda znači samo krajeve da se krati. Odlično. Ali se ima neku kosu i hoće samo krajeve. Ali dobro što ne bi još išao samo krajeve. Lakše neko celo. Pa nije lakše celo, lakše krajeve. Izvolite, niste ne dobro kosu, ali ima zelenu kosu. Ali, makar za sredku, on se pato za sebe. Izvolite. Cvješća se ono, to je, to nije ona koja njera šlauma, sve je super, ono, ali nije se. E, vidim je ovo sredstvo. Rešenje nam uopće nije bitno. Svatko u grupi sve vreme razmišlja. A zato je ta pitanja su korak dalje od ovoga. Spredajte. Ajmo vidimo. Ko se javio? Ima i gore. Pa voli se nam u boju, pa skaš. Onda da je lepo osjećaj, da bude još lepšan. Ovo to što mi žele se čišati. Vrlo,
sekunda da vam pevam. Ne, ona je sasvim cool. Kako je sve? Možda pripreme volim zelenu boju. Ko voli? Izvoli. Ne, zašto je zelena? E. Izvoli. Ne, možda. Gledaj. Tamo je zelena. Zato što ga je pobedila. Zato što ga je pobedila. A, zato ga je pobedila. Ne, oni su sasvim novim odnosima. I on kaže, znaš, mača, pobedi tri druge što ne dokada. Hajde, reći vas po vremenu. Može. Tri boje kako ćeš se zapravo. Sve jedno ćeš. Nije ljubo. Odlična ideja. Možemo i čepa koja ne naplaće. Pa, odlična ideja, možda čepa. Neko od vas je bio jako blizu, ako niko ne nastoji video, vjerujete? Dobro. Šiša besplatno, svako ko da pobedi. Ne, šiša besplatno živio. A, nije. Dobro ideja. Nema veze sa besplatnom pričom. Deca, drugi razred. 2 minuta, 15 sekund. Nema normalno, tako sam je žao što nam veliko sliku. Ali to je to. I uopće nam nije bitno reći. Ovaj put, ova atmosfera, čista duha, povučena deca se uključuju. Hiperaktivna, ne možeš da razmišljaš na ovakav način da doći ne vidi. Neću vam rešenje po vremenu. Dakle, da bih morao da pićem do kraja, ono, po lekaru i farmaceo, tako ono, na brza, brza pića. Ajde, izvolite. Nije? Ne? Ima li još neko? Prema da se kažem rešenje. Ima makro da prilita sve ovo, sve ono, i osnovnike, mačke, naočne, sve je tu. Rešenje je mnogo lakše. Od čega živite iz za ovoga? Pa očišćenje. Pa što vam je da čuta što bi preočišćala tri devojke na njegovu? Nju jednu. Naravno bi preočišćala tri devojke. I kada rešenje nam nije toliko bitno, već da rešenje malo da sami razmišljamo. E sad, korak dalje, priče ima još možete pogledati, ali bitna nam je ovakva atmosfera, kako napravimo ovakvu atmosferu kada to želimo? Atmosferu intenzivno razmišljanja. Gledajte sad. Zatim je ta pitanja, korak dalje, dok oni priča, svi znamo kako izgleda igra i skok, svi znamo da se povedi kada se sve pitanja slova, svi znamo sve, a teško ne povežemo. Rešili smo, da djeci znamo još sve izgleda. Zatim je ta pitanja, pitamo ih namjerno ono što ne znamo. Dakle, da ne dostavim podatak kada rešili da bi dali odgovor. Kako onda? Ta deca, pod pitanjima, povezivanjem onoga što znaju, svega što znaju, onoga što čuju od drugih kako odgovaraju, zaključivanjem, prvo nalaze podatak koji nedostaje, a potom rešavaju. To je ova treća faza, i recimo postavit ćemo par zagonetnih pitanja. Sada više nemojte se sudržavati. Pita vas ono što niko ovdje u sali ne zna. Naravno pitam ono što odrasle obrazovane osobe ne znaju. Naprimjer, u kakvoj su vezi broj 437 i 4-godišnje dete? Niko ne zna se to pročito u jednom engleskom časopisu. Niko ne zna. Ja vas pitam. Sada sa jedne strane svoje mreže, broj 437, druge neko 4-godišnje dete, kakva je veza? Morate probati. Izvolite. Ne, cijelo broj, ne razložimo 437. Ajmo dalje. Nemojte razlagati broj, cijelo broj, 437. Izvolite. Svaka krat, kako se vi zovete? Kako se zovete? Milica kaže, spatila je. Prosek za četvorogodišnje dete postavi 437 pitanja da nema. Svaka čast, hvala za Milicu. Ili recimo kada predškolsko dete posle sat vremena hoće još jednu priču. Nešto se tu događa. Ovo je klasično reproduktivno pitanje. Naprimjer, pitate vas pitačica ili učiteljica nešto što je potrebno znati i posebno podatak koji se odgovorio. Naprimjer, da sam ja pitao koliko četvorogodišnje dete u proseku postoji pitanje. Ko je naučio pročitko za pamtu da je to 437, ja bih 437. Ko nije, šta će, možda nagrađa, či nema nikakvo. Kada ga postavimo na zagonetan način, to što smo malo čas, cijela grupa razmišlja.
dobit ćete sjajni deo djece. Dobit ćete ono plavu njihovo koje ne smemo da izgubimo. Predškolsko dete, ako pitate šta da radimo za... Šta možemo sve da uradimo, recimo, grupu predškolske djece? Sa štipanjem, probajte. Pa možemo sve novo pomiđiš. Možemo da odložimo da zalajemo nešto da se stisne. Možemo da napravimo krokodila da se igramo. Dobit ćete oko 30 funkcije. Kada pitate dete 8 razred, osnovne škole, šta možete da uradite sa štipanjem, dobit ćete 4 ili 5. Gde si izgubilo 25 ideja? A ideje su ono što će razlikovati ljudi. Ideje su nikome sjajne. Evo, recimo, ja sam smislio jedno zagonito pitanje, pa ću vam ga postaviti, nećete ga brzo. Šta može da proleti malo selo? Ima perija, nije ptica. Izvolite. Jasno. Leteći jasno. Odlika ideja. Inače, već sam do mene, moram da obrtam, već je ostrela, ima ono perija za stabilizaciju, tako može da leti malo selo, ostrela, ima perija, nije ptica. Ali javlja se dečak, kao to sad javlja dečak, ali dečak je drugog rada od tome škola. I kaže, ja sam u avionu. Sve se kaže, ima peri, možda preći što god doćiš. Ja kažem, bravo, ovo je lopica. Ali sve ište dođe mi, već reći li pitan, već što je 300 godine mogu da dolezi malo selo. Dakle, od njih dobijam, postaje svaki dan sve bolje. Pitanja ima mnogo. Na tom seminaru koji duže traje, naravno, mi smo pokušali sada sad, jer ne znam koliko smo i uspeli, nekih 20 časova u ovo malo vremena. Brzo, brzo govorimo, zbog toga da smo ono rekli što više stvari. Ali... prosto, ne znam, nešto će morati da preskoči. Ajde ovako, šta traje u prosjeku 6 sekundi? A ja to ne bih volao sad da vidim. Imate s jedne strane, sad nešto traje 6 sekundi, svoje neuroze. Imate s jedne strane da nešto ja ne bih volao da vidim. Pa sad morate da vidim. Pa gdje ste ta dva sekunda? Bravo, zelanje. Svaka čast, odlično razmišljeno. A šta traje? Šta može da traje najviše? Pitam ono što niko ne zna pamet. Šta može da traje najviše 7 minuta i 40 sekundi, ali još se nije dogodilo. Ali se još nije dogodilo, još nije zabeleženo. Izvolite. Romine, može i duže. Izvolite. I to je lepo, ali logična ideja nije. Smak sveta, ne znamo koliko se. To kad budemo saznali, moćemo problemu. Znači, može da traje najduže 7 minuta i 40 sekundi, ali još nije zabeleženo. Aplauz, odlična ideja, ali da bi to veće u sada učinio. Ajmo dalje. Nije zemljotres, bravo. I ovo je ono blago koje nam čeka. Sam trenutak rešenja. Da neko dete reši pit, uopšte nije bitno da bude zagonac pit. Ali ova atmosfera koju smo imali, ove zajednične ljude koje smo podelili, to je ta dragocena atmosfera sa desne strane noći. To je ta Las Vegas. Ako dete, još od malena, zaopstava mozgu, da mu je bitno zaopstava, da napravi vezice iz neurona koje će povezivati stvari koje već zna. A kada smo krenuli sa programom, otišli smo radio sa istom grupom dece u školi Vlasa Ribnika u Beogradu 4 puta. Drugi put su rešavali sve brže nego prvi. Treći put, mnogo brže nego drugi. A četvrti put da je bilo to, došao, sa mnom mislio bi da smo upali u neko da specijalno da njeni zaradi u deci. Po njih se stvari pokušavaju da razliš. A stvaranje ovakve atmosfere jeste dug, koji mi dugujemo. I mislim da oni to zaslužuju na kraju. Uopšte mi jasno zašto nam djeca nisu centar sveta, trebalo da budu. Ja ne znam kako da li hoćeš završnu reći. Ne, sedi da pozvorimo na pitanje, imamo još par minuta da ostavimo, prošlo već koliko sat i... Sat i po smo već zajedno. Ima li neko neko pitanje? Ne, samo možda da pokažeš sledeći sat. Ja sam sad presnočio, imam ovdje 40 tih ove prezentacije, ali pokušam da pokažem razlike između običnog i zavetnog pitanja. Razlike između onog kada pitan, na primjer, šta je na prvo u Australiji? Kulo zna, zna je. Koja su ima sva, nije bitno. Ko zna, on se javi.